Ne zaustavlja se. Maja Marinković je razgovarala sa Jelenom Golubović i Anđelom Jovanović, Milice Veselinović i Aleksandre Nikolić. Meni nije jasno kako su ljudi bezobrazni da me bude ovde, rekla je Maja. Prva Zorica koja se buni kada je bude, a ona sve budi, dodala je Jelena. Ma i onaj peca iz stoka, dodala je Anđela, popomenula Aleks i Milicu. Meli Aleks draže od nje, rekla je Anđela. Ma ona je k sada, ali je bolji čovek od Izvorinke, rekla je Maja. Aleks je i lepa, baš za razliku od ove Milice, dodala je Anđela. Jeste ova kao pokojni deda Pera, rekla je Maja.